Mobilni tim za inkluziju Roma je formiran u gradu Pirotu još prošle godine. To je radno telo koje je formirano od strane Skupštine grada. Dakle, u Srbiji su formirana 30 ovakva mobilna tima. Grad Pirot je jedan od njih. Ovo je uz podršku Europske unije. Danas smo prisustvovali dodeli automobila koji će služiti i za podršku tog mobilnog tima na terenu. Očekujemo da ćemo na ovaj način, da je ovo još jedna mera koja će pomoći inkluziji Roma. Takođe imamo i koordinatorku za Rome u gradu Pirotu i u toku izrada strateškog dokumenta lokalnog akcionog plana za Rome.